I pozdrav svima ljudi. I zaboravio sam da uključim freaking facecam. Ništa, morat ću samo da ga podesim. Evo ga. Danas radimo reakciju na klip diss track na Nemanju. Pa hajde da počnemo. Nemanja, kaj što skoro toliko lud, sav tvoj trud otišao za lud. Molim! Jednu katastrofu. Molim! Ljudi, je li čuo to? Je li čuo to? Ovo je, brate, ko da me neko kolje, evo već u početku. Pari, familije, ti si mrtav sada odmah. Nisu bio... Dečko, nemoj da repuješ ako ne znaš. I pesma ti je pisao šip. Sam te vidiš krvi, al za malo, al svakako si mrtav ti. Šta je ovo bilo? Šta je ovo freaking bilo? Šta je ovo bilo? Vi meni recite, jer ja ne znam. Majke mi ne znam. Ti, kako bi te sad ištirao ovdje, kao ovdje. Znači, tako bi ti Jeste čuli onak malo što smeje u podmini? Hehehe. Ali ovaj lik, brate, nema veze s vezom. ištirao, kupio bi ti šamar ovako, tak ti ja zabiberim. Da mu ti zabiberiš. Mislim da lik bolje repuje tebe. Samo to da ti kažem. Pazi se, brate. Ono kad nemaš muziku u videu. Ovako, tak ti ja zabiberim. Kad nemaš muziku u videu? Bravo za ovog kamermana što nije ogluveo tokom ovog snimanja. Kao ova krv si ti, jednom sam te. Zašto lupaš po zidu, čoveče, neko? To je nečiji zid, nije tvoj. Ako jeste tvoj, sve nemoj da lupaš. Aj lupaš dok repuješ. Nemaš pojma, okej? Uhvatio za kosu, što si kao mala bebica, onda sam ti... Šta? Vidiš što si kao mala bebica. Uhvatio sam te za kosu i vidiš što si kao mala bebica. Mislim da se to ništa ne vidi. To na glavu. Ovako to na glavu. 15 minuta, pa si drekao. A bi si na svetu, tum. Šta? Rekao je, najbolji si na svetu. No, nema smisla. Niti s parke kupa se maži njenim kremom. I pozdrav svima. I doviđenja. Pozdravljam Božu, Febiju, Andrišku. Okej, brate. Iskreno, nemaš pojma. Idem ja pogledam neki normalan klip. Sad ću, evo. I to bi bilo to. Ćao. Ćao. Pozdrav.